Mnogo teško. Mnogo teško ovo vreme, ovo su nehumani uslovi. Jeste ono i za njih i za nas ipak obaveza pozna koliko vremena pred ovom publikom. Mnogo je teško bilo. Pa jeste, mislim da smo i očekivali ovakvu utakmicu. Vreme je strašno teško ovde, rupa, nema vazduha, mnogo je teško za disanje. Videli ste da i naša i protivnička ekipa smo teško trčali, stvarno je bilo prvo poluvreme, pogotovo teško vreme, a i ekipa Vranje, dugogodišnji prvoligaš, superligaš, dobra ekipa, tako da sigurno nismo ni očekivali laku utakmicu, najvažnija je pobeda. To je neki plan i pre utakmice bio da dobijemo utakmicu, sad da li će biti lepo, ružno, ovako, onako, nije pišu nam uopšte... Pišu se bodovi u tabeli. Bodovi se pišu. Čestitam momcima. Hvala.